jer mora da se sredi ova garaža iz prostog razloga što je vlaga to sve uništila i onda taj deo zida mora da se skloni i da se sredi. Iz tog istog razloga, zbog vlage, mora da se natkrije ova terasa. Kiša i snijeg, najviše snijeg, ima dosta snijega ovdje, najviše snijeg se zadržava i onda nastaju problemi. I pored reke je isto radna akcija. Evo, počeli smo da zidamo ovaj zid. Opala. Tu će da budu stepenice, ovdje gdje sam ja sad posrnula. Ovdje idu stepenice i onda se radi zid. Tako kako je komšija uradio. I ovaj isto deo. Jer u prolećnem periodu nam prete poplave. Pa onda ovo do proleća mora da bude gotovo. Da možemo onda da naspemo zemlju, da lijepo poravnjavamo dvorište. A ne da prvo stavimo zemlju, pa da nam odna voda odnese celo dvorište. Evo, deca gledaju bager. Doživljaj! Dobar dan, radni narode! Kako ste? U dnevnu sobu ne smije da se ide jer je premazana podloga za parket, ako sam dobro razumela. Evo kako ova rupa izgleda i s ove strane. Sva je vlaga to uhvatila, vidite ovaj tamni deo. To je sve bilo mokro i gore isto. I naravno vamo ovaj drugi deo, tačnije i dečija soba. Taj jedan isto ćošak je baš u lošem stanju. Sad me malo strah i da priđem. Ako propadnem dole, a? Ako pratite mene, nisam još sredila kilograme. Pa možda bude opasno. Pod težinom. Kamen da se izvadi. I da se taj kamen iz reke iskoristi za ovu ogradu koja se zida od kamena. Kako je lepa jesen u Srbiji. Obožavam ovo žuto lišće. Prelepo je. Dobar dan, kako ste? Ste dobro kod mene? Prava jesen u Srbiji, zaista prava jesen, kišovita i hladna. Hundla je u pozadini, laje na mačke, naravno, one ga najviše nerviraju. Ali ja sam ovdje da vam pokažem kako napreduju radovi. Ovdje iza mene je kuća. Da vam pokažem malo dok je to stiglo i mislim da se završava za ovu sezonu, da je to definitivno to.
čekamo neke lepše dane. Vidi, čak mi se i nos zacrvene od ove hladnoće. Ajmo da vidimo šta ima unutra. Mace su tu naravno, tu se skupe lepo ispred praga. Evo, odradili smo ovaj krov, odrađen je i ovaj stub, da ojača malo, da lepo drži celu terasu. To treba da se skine, ali super. Da vidimo šta ima unutra. Sređujemo garažu. Ta-dan! Meni se ovo baš sviđa. Kako je izgledalo prošli put, zaista sad ima nekog napretka. Radi se zid. I ovaj ceo zid, ovaj što sam u prethodnom videu pokazala, bio je u katastrofa stanju. Ali isto ceo zid je odrađen nov. I može sad lepo da se sređuje, da se kreči. I da vidimo kakav namještaj izabrati za ovu garažu. Mislili smo da bude spavaća soba, međutim muž se predomislio, bolje da bude garaža, njemu treba prostor za alat. Tako da ostaje garaža, naručili smo ova vrata, isto treba nova da stignu. Ovde ovo za struju je isto urađeno novo. I polako, ne znamo šta će da ide dole. Nešto za pod, ovde su svakako pločice. Pločice, ovde u dnevnoj sobi je parket. Pazi, i dalje su sve majstori ostavili. Jel ima, i dalje će da bude nekih radova. Vidjet ćemo kako i šta. Evo ovaj deo gde će da bude kuhinja. Odradili smo pločice, čekamo da nam stigne kuhinja. I ovde i dole u letnjoj kujni. Hladno je jer ne ložimo ovih dana. Kako smo grejali, majstor je bio i video da je odžak isto u katastrofa stanju, pa će morati to malo da se sačeka dok se to ne sanira. Odradili smo ovaj stup. Sad razmislim šta je bilo sve što vi niste videli, na što treba da obratim pažnju. Stavili smo prozor, odradili smo taj stup koji smo prošli put zeznuli, ali evo fino izgleda sad. I to će da se zatvori, da budu neke police za knjige. Ovo ostaje da tu ide neka peć na drva, jer se grejemo na pelet, dole je kotao u letnjoj kuhinji, ali ovo je planina i svakako će nestajati struje, dešava se da nestaje struje, ups, nešto sam šutnula, to je traka, ništa strašno. Dešava se da nestaje struje iz prostog razloga što stubovi i žice i sve idu kroz šumu, pa kad je nevreme, kad je kišovito, onda zna da nestane struje. Pa ništa bolje od šporeta na drva. Kupatilo je gotovo. Sve je sređeno. Krečilo se i sređivao ovaj plafon gore. Iz tog razloga ove merdevine su ostale ovde. Čekamo da stigne još staklo ovo za tuš kabinu, gde je ovo svetlo, to je kupatilo, ovo tamnije, to će da bude cijela tuš kabina, pa od tog tamnijeg dela ide pregrada jedna, kao jedno staklo. Ta kompanija koja to radi, svakako radi po meri, pa su došli tu da izmere i sad čekamo da se to isto postavi. Lepo je odrađeno sve, sanitarije, tu sam i ja, zdravo, dobar dan. Pa tako, još malo, pa možemo se tuširamo. Staklo i ovaj postavljeno je ovako, sve se otvara, vrata. Ovo vrata se otvara, dvoja vrata se otvara ovako, a ovaj ceo deo može da se otvori. Da izgleda kao balkon, terasa, muškatle su ostale. Kisnu malo tu, ne prijavim toliko vlage, morat ću da ih unesem unutra. Čuvarkuća tu. Ova čuvarkuća je tu, kažu, od kad su sazidali ovu kuću i ona bukvalno čuva kuću. Tu je reka. Zid, naravno, pored reke i on mora da čeka neke lepše dane. Da nije kišovito, pa da može da nastavimo da to sređujemo. Evo vidite kako izgleda ovaj zid koji je bukvalno nov rađen. Od ovih ploča.
šta da se radi. Dosta vlage, ali svakako reka, od reke. Od reke ide vlaga, a ovdje se nije živjelo preko 2 godine u ovoj kući, pa je onda ništa se nije otvaralo, ništa se nije vetrilo, pa je sve ostalo vlažno. E, ajmo gore još malo da vidimo šta ima. Ovo će da bude neki drugi deo renovirane kuće, ili je kao neki... Pa ima napretka, moram da kažem, ali ima i dalje dosta da se radi. Sobe su spremne, samo treba se postave tapete, ali nećemo ništa sad da postavljamo iz razloga što majstori evo sad izlaze, ostavljaju lom za sobom, izlaze, prolaze kroz ove sobe i izlaze ovdje na terasu. Pa dok sve ne bude sređeno, bolje da sačekamo da to bude spremno. E, evo ga, pa ovo izgleda super. Odrađeno je lepo, ima dovoljno prostora, mislila sam da će da bude nešto niže, kako je ipak potkrovlje, ali odlično su odradili, ovo baš je visoko. Lepo su odradili ovaj ugao i ovaj prelaz sa krova, starog na novi krov. Baš je odrađeno dobro. Sviđa mi se, o, bravo za ove majstore, svaka čast. Aha. Lepo, mi smo zamislili da ovo bude sve u staklu, ali naravno, nemoguće, malo matematike, malo fizike i ljudi koji nešto znaju kažu, pa ne može to tako. Treba vjerovati struci i ljudima, pametnim ljudima, ali svakako će taj dio da ide u staklu, a ovdje je odrađen ovaj dodatan zid i svakako jedan stup treba da ide tu, da drži ovaj krov i naravno ovdje ima isto zid koji drži ovu cijelu stranu. Pa fino, vidjet ćemo šta će ovdje da bude. Svakako neki prostor za uživanje, neka terasa za uživanje. Kako će većina da ide u staklo, ja bih voljela da ovdje bude kao neki polustaklenik gdje ću ja moći da držim neke svoje saksije, peršuna, bosiljka i tako nekih travčica za začine i za kuvanje. I polako. Polako. Uzelo je dosta vremena, nema šta. Nisam palila svetlo, on nema njeno biciklo, on je tu prebacio svoj bajs. Ali kaže da se zezmo. Jel pada prašina na sve strane. E, i ove stepenice isto treba se mijenjaju, ne znam kad će one da dođu na red. Tamo vam pomislimo gotovo, evo sređuje se. Uvijek izađe neki novi posao. Ne vredi ništa posebno ni čistiti jer se svakako i dalje ima tih grubih radova. Ali stepenice, ja bih voljela da one idu malo naprijed ovamo i da idu samo uz zid i da se gore penju. Nema potrebe za ovim ovako nečim, ne znam nije šta. Jer je mnogo nezgodno zbog dece. To je najveći problem. Deca padaju mi sa stepenica, bre deca. Sve što radimo u kući moramo da radimo da bude prilagođeno deci i porodici sa dosta dece i dosta male dece. Ova stepenica, moja jetrva je rekla, ove stepenice su zapravo za uzrast od 25 do 30 godina. Svi mlađi od toga mogu da padnu i svi stariji od toga mogu da padnu, no nema smisla. A svakako kad se uradi samo uz zid stepenice, ovaj deo isto gubimo i dobijamo malo na prostor gore, što je isto odlično. Vidjet ćemo, sve su to neke ideje, sve su to neke zamisli, pitat ćemo ljude naravno koji znaju, kao što malo prije rekoh. Evo i mi smo ovdje zamislili ovaj pogled da bude savršen, ali ne vredi, mora. I ovaj stup da se postavi, kuća je generalno loše rađena, loši materijal i sve dosta treba da se ojača. Pa, polako, napredujemo. Ja vas pozdravljam ovom prilikom, tu je, da se kreči. Hvala vam što gledate, ovo će svakako biti drugi deo ovih radova oko kuće. Vidjet ćemo, trebalo bi da bude nekih 5 epizoda, da tako kažem. Pokazala sam ovaj neki napredak, vidjet ćemo dalje kako će da bude, šta će da se radi ovih dana. Sigurno nešto unutra, nekih sitnica, ali zavisi sve od majstora, koliko smo zdravi i koliko smo dobri. Naravno da nas je korona malo usporila iz prostog razloga što su nam se neki javljali, pa su morali u izolaciju na 2 nedelje, pa su radovi čekali. Naravno kako je bilo lepo vrijeme, nismo stigli da odradimo neke stvari, šta ćemo. Nije sve do nas, sve je to život.
Pozdravljam vas suho, ovdje sam malo neka tamo. Ne volim da mi bude tamno dok snimam. Evo, pozdravljam vas, hvala vam puno, čujemo se, prijatno.